Jutro. I evo, malo pre sam ustala, izbacila video. Poslije dalje nemam, čekam ovu devojku da mi pošalje slike. Idem sa mamom da isfotkam outfit, idem da pokupim neke stvari koje su bile na slikanju moje. Idem mamu da odvezem u Deltu i posle toga ću da vidim šta i kako. Tako da vodim vas kroz ovaj dan koji apsolutno nemam pojma kako će se završiti, odmah da vam kažem. Dođi, dečko! Lepo smo se zabavili. Hvala, uživajte. Hvala. Ovo kao da su svi moji kučići, jer se slikam ovdje već 10 minuta, oni se nisu pomerili. Malo su onako začuđeno pogledali i to je bilo to, odmah su se vratili da spavaju. Ovo kako drži nogicu. Vam da zoomiram. Koliko su slatki, ja ne verujem. Evo, dovezla sam mamu do Delte i tu se sad šunjam, hoću nešto da ih kupim. A ne znam šta, mislim, znam. Ono što sam tražila da ih kupim nema nigde. Kontam da će dobiti kad dođe neka još malo zimskija kolekcija. A do tada ću dođem u Mojšo i da nađem i meni i njoj neku meči pijamicu. A prije toga moram jedan da piškim. U pet shopu gledamo koju hranu da kupimo. E, gledaj, pokazi, čekaj sam. Nacrtana je na hrani, ali to nije hrana za nju. To je hrana za velike pse. Nije za velike, nego za senjore. Matore. Ali kao vole. Matore. Tako da evo sad gledamo što da je kupimo. Našli smo neke snacks. Ovo. To nikad nije probala. Pa da vidimo. Hajde da kupimo ovo lem. Jel voli tu? Pa voli. I dobila sam fiks ideju da idem u London u četvrtak. Odnosno, imam neke eventove na koje bih trebala da idem, ali to i nije toliko bitno koliko bi meni to bio izgovor da odem u London na 2 dana, s obzirom da znate da ga obožavam. Plan je da idem u četvrtak i da se vratim u subotu, evo sad gledam hotele. S obzirom da je u nedelju Lepina revija, tako da bih na to trebala da stignem. Ostala bih i duže, ali zbog toga eto ne mogu, s obzirom da sam odlučila da idem u sred Beogradskog Fashion Weeka. U principu znaću sve sutra, ali jako bih voljela da uspem da odem u četvrtak i da zbrišem na 2 dana iz Beograda. Kako čim pomislim na to, odmah imam neku novu energiju u sebi. Tamara je nešto bolesna, ali nadam se da će i ona uspeti da bude tada u Londonu, tako da vidjet ćemo sve. Ja se nadam da će mi ovo uspeti. Fingers crossed. Bukirala sam hotel u Londonu, međutim, malo pre sam pogledala raspored, ja sam bila ubeđena da je Lepina revija u nedelju, međutim, Lepina revija je u petak, tako da sad sutra moram da vidim šta i kako. U principu više mi se ide u Londonu nego što mi se ide na Lepinu reviju, jer sve te stvari ću svakako i nositi i vidjeti, a ovo ipak malo da pobegnem iz Beograda na 2 dana, a bar imam izgovor zašto idem. Tako da, znaću sve sutra, jako mi se ide, ali eto, neke stvari ne mogu da se nameste. Nešto sam još htjela da vam kažem, kao što vidite, kući sam celo veče. Sad ću njen da spavam, nekih pola, dva je. Sad ću pustiti neku seriju ako ima i da se uspavam sa time. Ništa nisam radila. Sedala, slala mailove, gledala, bukirala hotele. Evo sam se setila da pogledam kad je revija. I tako, ne znam ni sama. Vrtim se u krug sama sa sobom. Moram ujutro da ustanem, da idem do Zare. Nešto da vidim da li imam. Treba da imam sastanak neki oko 1, imam masažu u 3, kozmetičara u pola 5 i mislim da sam imala nešto posle toga, ali da me ubijete sad, ne znam šta moram da pogledam u kalendaru. Tako da, ne znam, to je manje više to. Mislim da će mi sutra stići rezultati vađenja krvi na hranu, na toleranciju i netoleranciju, tako da ako stignu sutra, onda bih možda mogla ujutru da snimim video o tome. Pošto znam da me već jako puno devojaka pitalo i gde sam radila i koliko košta i zašto to radim i sve. Tako da video ću sigurno snimiti, sad samo da vidimo da li sutra ili preko sutra. Jutro!
Znači, dan mi je počeo toliko naopako s obzirom da me apsolutno svaka kost na tijelu boli. Devojke, znaćete na što mislim. Idem do banke, idem do Zare, idem negdje da uglavim, idem da skinem trepavice, idem na masažu, idem kod kozmetičara, trebalo mi da pokupim mamu. I to je prilike neki plan koji imam za sada. Još uvijek ne znam da li ću da idem u London ili neću. Rekla sam vam sinoć da je Lepina Revija ipak u... Jo, vidi ga, majko, lola crni. Lepina Revija je ipak u petak, a ne u nedelju, tako da još uvijek vagam šta i kako. Znaću sve za koji sat. Pa vam se javljam malo kasnije. Pa ovdje mi odnese auto, ali hvala divnom čiku policajcu koji je bio jako ljubazan i pustio me je. S obzirom da sam stala ispred banke koje ne smo jer nije bilo nigde mesta. Uglavnom završila sam to što sam imala i evo sad idem ka Zari. Dobre, nije loše počeo ovaj dan koliko god da sam sama, nikako. Gospodjice beže da ih ne snimam. Evo vidite Jovanin rep. Evo, Staša se sakrila. Inkognito danas. Strašne su, obe su strašne. Ovo je slučajno smo se... Ja isto. Slučajno smo se sve našle ovdje. Ali... Stiglo u Lili, konačno. Znam da ste me mnogi pitali gde sam ih kupovala, pa evo konačno znate da ih imate ovdje. Čula sam da se snijamo, nisam pritisnula dugme. Bravo za mene. Ma bravo za tebe. Idemo do grada, idemo do Vapijana da popijemo kafu. Ukrala sam i naočare pošto nijem ni šminku. Danas nisam baš našto u lamentu. Danas nam je svima nas. Meni je malo bila puna nemonija pa smo morale da brišemo videe. Kako je sad doći do garaža na Belićevom? Samo neka mi to neko objasni. Možeš levo. Pa Plukinom. Ne mogu levo. Mogu ili dole ili... Kako ne možeš levo? Ne može levo, zabranjeno je. Onda uđi u sljedeću levo. Ne može ni u jednu, mora da se ide ili na Terazije ili na ovaj djavo. Duži ovo. Mene si našla da pitaš onda. Moram da idem gore pa da idem nazad u tome. Ajde gasim dok smislim šta ću. Me krsta bole da bukvalno ne mogu ni da sedim, ni da stojim, ni da pričam sa ljudima. Jako sam nervozna. Popila sam dva raptena, nadam se da će pomoći. Uvijek pomogne. Tako da sam pobegla iz Vapijana jer nisam bila neko društvo. Pritom sam popila iced tea koji je bio jako hladan, tako da sam se umeđu vremenu i smrzla i upala sam grejanje na maksimum. Ostavila sam Stašu sa Jovanom. Zapušen mi je nos. Idem da se izmasiram. Pa vam se. Završila sam i masažu i kod dermatologa, nisam išla kod kozmetičara nego kod dermatologa, samo što to nisam znala do prije 15,5 minuta. Naučila sam više o aknama, nego ne znam, ali dobro. Uglavnom dala mi je terapiju, sve je to okej. Okay. Idem sad po mamu do Delte. Trebala bi s Milanom da se vidim da vidim haljinu. I posle toga ću da vidim šta ću i da li ću uopšte da idem negde. Malo me prošlo od ovih silnih raptena koje sam popila, tako da više nisam toliko nervozna. Što je plus, izgledam kao da sam bleda, što u principu i jesam. Ali javljam vam se kad odlučim gdje ću. Došli smo do šehira. Faca priceless. Stiži Mileniča, ja sam došla malo pre nje. Čaj, to snimi. Pije čaj, ne pije ništa, alkoholno pije čaj. Da se znam. Zašto u posljednje vrijeme kad kod sednem u neki kafić uopšte mi se ne sedi i nekako, ne znam, čudne stvari. Uglavnom nismo sedali ni pola sata u šehiru. Ne znam, neobjašnjivo. Došla sam kući, čekam Milicu da dođe kod mene. Sad ću editujem ovaj video, u stvari neću još malo ću da se snijem sa njom kada dođe. Tako da će biti dva videa u jednom, zato što danas nije bilo videa. Još uvijek ne znam ništa za London, otkazala sam, bila hotel, međutim sad me Tamara zvala da dođem. Tako da sad se opet premišljam, da li da ponovo bukiram hotel. I to je manje više to, ništa pametno se ne dešava. Znači, ja sam slučajno pogledala na desno i vidjela da Zorana ima preko 20 knjiga ovdje. A to su sve pročitane knjige, što je... I tamo. Da, i ovdje ih ima.
lakše danas. Ali da mi mogu psa na miru, moramo podnesem da je neko drugi mazi. Umorna si. Plašao sam se, to sam lepa, bože, to sam lepa. Bože. Buba. Bubica. Čekaj, kako će ti stojiti? Mačak u čizmama. Ne, to je, kako se zove oni drugi? Koji ima šešće? Lola u čizmama. Lola sa žižirom. Čekaj da te slikam. I listam hello i evo me tu sa Teen Talka. Vidi ti kosa. Evo, tu sam ja, ali ne želim da se vidiš da će ovo. Uglavnom. Duša mi spava, ja da čekam da Milica ode kući. Šalim se. Šalim se. Ne znam mi sad u stvari idem u grad. Obavezno. Sam će ovo kao Zorica Brunoslik. Pozdrav za Zoricu Brunoslik i njenu ćerku. Pošto sam danas videla neki tekst ovih da se ja spominjem. Nešto sam htjela da ti kažem i sad ne znam šta. Uglavnom, odjavit ću se od idem da editujem moje video dok nisam zaspala ovdje dok se gospođica preslači. Žao mi je što nije bilo danas videa. Ako vam se dopao ovaj video, obavezno ga lajkujte. Ljubim vas puno i vidimo se sutra. Ćao!